Kažu, bogati nemaju vremena, pa siromašni ga imaju još manje. Jer kad nemaš para, trošiš život da nadoknadiš ono što drugi plate za par minuta. Nemaš para za taksi, čekaj gradski pola sata. Nemaš za hranu, razmišljaj satima šta je najjeftinije. Nemaš za majstora, pa 2 dana gledaj tutoriale kako da popraviš slavinu koja i dalje curi. Siromaštvo je full time posao za koji nisi plaćen. Bogati kupuju vreme, siromašni uzmu slobodno vreme da bi čekali u redovima, šalterima, biroima, dok potpisuješ papiri da dokažeš da si siromašan, da bi ti možda dali malo da ostaneš siromašan. Kad imaš novac, život je brz, kad nemaš, sve je sporo. Prevoz, zdravlje, papirologija, mogućnosti, ljudi, pomoć. Siromaštvo nije samo nedostatak para, to je gubitak života na sitnice. I zato siromaštvo oduzima vreme, jer dan ti prođe u preživljavanju, a ne u životu.